Psiću, hoćeš ti čaro, ali će ići kuć pješce. Ajde, hoćeš li više? Jel to? O, kako si jako... Nije, jel ovo što? Jel to? Jebog! Pitište! Jel to ili nije, ja ne znam. Ti dok počneš mi s telefonom dovesti. Nije ovo. A još jedan. Jebem mater, jel? Nemoj se bo. Ajde što nije što Jel ovo? Nije. Ne sačka. Da ne bi Nije. jebo. Ovo sva sije, majko. Kako ide? Pa ne pije? Ona pije samo moje, svi pitaju ko je ta, druge je to se za- boje, nisi joj Moje do kolena. materi, Ali koja je to pjesma? Jel ovo? Nije to. Nije, dobro oči. Aha, škole. Jebog Eno, Marice. Rona. Gdje je vratna onu? Ne sačka, to je to. Nije. Gdje će ova s Mi ćemo gulom otići do oči. okrenuti? Jel ovo? Nije to je moje. Ajde mi idem. Znaš, to ne radi. Eto je, cijeca. Eto je. Čekaj da ja pripremim. Ne, nemoj.